Neki mi ljudi kažu da im je problem oprostiti, evo samo ćemo s time završiti jer ta mi je misao relativno nova, ta definicija oprosta, a mislim da je fenomenalna. Kako oprostiti drugima? Znači, naravno, ti ne opraštaš drugima ono što su, kako bih rekao, to što su oni napravili tebe je povrijedilo. To je tvoja stvar, nije njihova. Kaže Gandhi, nitko me ne može povrijediti bez mog dopuštenja. Ok, i onda ti kažeš, pa dobro, oprosti mu. Ali on, nek se on ispriča meni. Ja sam to, nisam to zaslužio, bla, bla, bla. Ok, nova definicija oprosta. Oprost je kad se prestaneš nadat boljoj prošlosti.